Dobroveče, Ilda. Dobroveče. Evo, sreli smo se u kući kralja Petra I na Senjaku na izložbi umetnice Juliet Terani. Morala te pitam, otkud ti ovde? Ja sam čuo da je to u pitanju tvoja dugogodišnja prijateljica, ili tako? Tako je, tako je. Mi se poznajemo, ovoga mi nekih 18-19 godina i naravno da sam upoznata sa tim šta ona radi, čime se bavi, to je ovo lepa vrsta slikanja i ja sam želela, u stvari, pozvala je da dođe u Beograd i da prvu izložbu eto u Beogradu imamo sa njene strane, s obzirom da ona to već jako dugo radi u inostranstvu. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da je ova izložba zapravo na tvoju inicijativu? Pa jeste, mislim, ona je dolazila više puta u Beograd, jako joj se dopada i Beograd i ljudi, ali ja to nikad nije izlagala ovde i ja sam želela da se to desi baš kod nas. I eto, uspeli smo da i to ostane. Drago mi zbog toga. Reci mi, ono što moram da primetim i kao neko ko se bavi medijima i kao novinar i kao muškarac i kao tvoj sagovornik jeste da blistaš, da zračiš i da izgledaš prelepo. Hvala. Šta je zaslužno za osmeh na tom licu i za tu lepotu ili ko? Hvala ti puno. Pa, kako da ti kažem, ne mogu da se hvalim nekim specijalnim razlozima kao što i sam znaš da kažem da su nešto posebno u mom životu, ali hvala Bogu, zdravi smo, prisutni smo, dete raste kako treba i eto tako negde. Radujem se nekim novim stvarima u životu i evo ovo je jedan od takvih da večeras budem raspoložena i da to bude onako kako jeste i eto, volila bi da bude što više ovakvih događaja. I ja se nadam da će ih biti. Da. Pretpostavljam da je jedna od stvari kojoj si se radovala i kojoj se raduješ jesu nastupi, budući da si vrlo brzo rešila da se vratiš na scenu. Da. Propratili smo i taj nastup, videli smo da je bilo zaista onako na nivou i kako treba. Kako si ti zadovoljna i kakvi su tvoji utisci? Pa iskreno zadovoljna sam, s obzirom da naravno, što bih rekla, svaki početak, nije to početak, ali početak posle nekih grupnih stvari u životu, naravno da je uvek težak, ali drago mi je da je to baš bilo u Beogradu i da su došli prijatelji i kolege da potrže, da je bilo sveta, da je bilo lepo, da je bilo veselo, tako da muzika je moj život i kao što sam već rekla, muzika je bila život moga oca i mislim da prosto ja treba da idem dalje i da radim ono što umem i znam. Koliko se taj nastup razlikovao možda od nekih prethodnih? Pa sigurno da jeste, emotivno sigurno da jeste, tako da kao što sam i rekla, prosto u našim životima sigurno više neće biti sve isto kao što je bilo nekada, ali prosto kroz muziku negde to, kako ti kažem, prosto i moj otac živi kroz sve to, i kroz moje nastupe, i kroz moju muziku, i kroz neko moje raspoloženje koje muzika donosi, ono lepo i ono manje lepo, tako da mislim da to sve treba da ide dalje. Moram samo da se osvrnem na još jedan segment tog nastupa, posebno emotivno je bilo kada si otpevala čitav blok pesama tvog oca. Tako, i to je prosto bilo negde moja želja i mislim da da će to biti onako ustaljeno, što se tiče mojih nastupa. Moram da te pitam šta se dešava sa ostalim Šaulićima, Mihajlo, Sanela, no, Goca, kako su? Prosto, život ide dalje i moramo dalje, tako da to mi najbolje negdje između sebe znamo. I neka to bude mantra i poruka i pouka i za sve koji nas sada gledaju. Tako, hvala ti, Ilda. Hvala tebi, hvala ti.